Nepunih godinu dana nakon što je izabran za direktora Niškog aerodroma, gradsko veće zatražilo Dragana Bugarinovića da podnese ostavku, a gradonačelnik Niša Zoran Perišić izjavio je da mu je Bugarinović potvrdio da će ostavku i podneti. Gospodine Bugarinoviću, da li ćete podneti ostavku? Ja se ne odričem tog svog prava da dam ostavku, dakle to je moj lični čin, ali u ovom momentu nakon tog dešavanja koje ste naveli, gradsko veće je to zaključilo na kolegijum, dakle to nije zvanična odluka gradskog veća, ali sam ja prisustvovao u tom sastanku. Nakon toga su se desile stvari koje meni ne daju za pravo da u ovom momentu podnosim ostavku. Dakle, ja se tog prava ne odričem, ali želim da iznesem istinu o tome šta se dešava i ne dozvoljavam da se na ovaj način davanjem raznih izjava i komentara o poslovanju aerodroma, veoma paušalnih, dovodi u pitanje moj lični i porodični integritet, a naravno i integritet preduzeća. Gradonačelnik je, govoreći o razlozima za vašu smenu ili ostavku, kako god, naveo nedavni štrajk vozača autobusa koji voze na popularnoj kružnoj ili aerodromskoj liniji. Da li je to jedini razlog, u čemu se radi? Da, to je izneto kao za sada kao jedini, a bilo je kritika upućenih i za druge stvari. Konkretno oko tog štrajka, koji u stvari bio štrajk upozorenje, na koji radnici imaju pravo, uredno su ga prijavili, najavili dovoljno dana ranije. Ja nisam imao nikakvo zakonsko pravo da utičem na radnike da ne štrajkuju. Ja sam im savjetovao da ne štrajkuju. Ali takve vrste insinuacija da sam ja odgovoran za to apsolutno ne mogu da stoje. Ja nisam mogao niti sam smeo da sprečim takav štrajk. Ono što je izneto da su se ponašali kako nikad u gradu Nišu se nije desilo. Pa ja ne znam. Gradonačelnik je rekao da su oni izbacili putnik iz autobusa. Ja ne vjerujem da su izbacivali. Mi upravo sprovodimo postupak ispitivanja šta se zaista desilo, jer kažem unapred nismo mogli da znamo šta će se dešavati. Pravo na štrajk su imali, ali koliko prava su imali, to ćemo utvrditi kad vidimo šta se zaista desilo. Autobusi su bili zaustavljeni na svojim trasama i onda su putnici obavešteni da autobusi prestaju na sat vremena da voze. Nakon toga su ti vozači i kondukteri prisustvovali sastanku na aerodromu i kako su dolazili, oni su se kasnije uključivali u prevoz. Dakle, hoću da kažem da ne mogu da tvrdim da li su oni ispoštovali 100% zakonske uslove, a to je već na nama da utvrdimo odgovornost, ali svoju odgovornost ja zaista tu ne vidim. O čemu je bilo reče na tom kolegijumu? Da li je to zaista bila jedina primedba? Da, bilo je, evo, reći ću, dakle, poklapaju se te primedbe sa kolegijuma i sa javnim istupima predstavnika grada. Otprilike se svode na nekoliko glavnih primjedbi, a to je... Čuli smo da je broj radnika, previše novca, da, previše radnika, previše novca, da postoje zloupotrebe finansijske. Dakle, tvrdnje paušalne o tome ne mogu da prihvatim i ja želim o tome da se javno govori i da uopšte ne mogu na taj način da prihvatim takve kritike. Ono što sam ja tada izneo na toj sednici uopšte nije bilo sagledano, da kažem, niti analizirano. I zato mislim da o eventualnom joj smeni treba da odluči Skupština grada koja me je imenovala na ovo mesto. Konkretno, daću baš par komentara vezano za te ključne primedbe. Navodno se pominje 3, 4, 5 miliona evra bespovratnih sredstava. Oko 360 miliona dinara je tačan iznos. 364 miliona donacija bespovratnih sredstava koje aerodrom dobio u periodu dok sam ja direktor. Dakle, od 2009. pošto je kraj 2008. 2009. do danas, od strane Republike Srbije, preko aerodroma Nikola Tesla, i od strane grada Niša. U zbiru je to 364. A kad sa druge strane pogledate koliko je aerodrom isplatio obaveza po kreditima i leasingu koji su zaduženi pre mog dolaska, odnosno postavljenja na ovo mesto, pošto sam inače radio na aerodromu, su 386 miliona. Dakle, mi imamo situaciju da smo bukvalno
kompletan iznos bespovratnih sredstava, kompletan taj iznos je otišao, da kažem, pare nisu obojene, pa sad ta transakcija, ali iznos koji je dobijen još veći je dat za prethodno zaduženje. I onda ne možete da optužujete menadžment koji radi već sve to vreme i održava aerodrom otvorenim, održava funkciju u takvim uslovima gde je maksimalan broj putnika bio 37.000 godišnje. A šta se dešava sa letovima sa Niškog aerodroma? Odnosno, ima primetbi da postoji osoblje koje bi trebalo da radi na servisiranju letova, aviona, a da redovnih letova nema. Da. Da li mislite može... da to osoblje može da se otpusti? Ono može da se otpusti ako vi ne planirate da radite više te poslove. Da li znate da se po prosečno godinu dana ulaže samo u obuku, a o održavanju i licenciranje svake godine imate neka zanimanja imaju i na 6 meseci osvežavanja licenci. Ako vi ne planirate da taj aerodrom dalje radi, ja se slažem, vi možete to sve da otpustite, zatvorite te delatnosti i radite nešto drugo. Ali valjda je ovom gradu u interesu da aerodrom radi. Pa vidimo da se najavljuju, na velika zvona se najavljuju letovi sledeće godine. U redu da se najavljuju, ali mislim da treba ipak sačekati da se nešto konkretizuje, pa onda reći konkretno, da, to je to. Tačno je da radimo na tome i grad i mi, ali ja se slažem, postoje neki načini da se deo ljudi koji trenutno nema angažovanje, angažovao se do sada na nekim poslovima i već sada imamo nekoliko radnika koji koriste neplaćeno odsustvo. Dakle, ja sam i dao u svom predlogu mera koji je tražen od mene, da je to nekih 10-12 radnika koji trenutno mogu da budu privremeno... Od koliko radnika ukupno? Od ukupno 148. A da podsjetim, kad sam postao direktor, bilo je 165 radnika. A da li znate još neko preduzeće koje je smanjilo za 17? Dakle, nema istine ni u tome da je bilo nekih zapošljavanja. Dakle, imamo smanjenje radnika. Primili smo dodatne obaveze po novom zakonu o vazduhoplovstvu iz 2012. da vršimo kontrolu i pregled putnika u kontradiverzionoj kontroli. Što je radila policija do sada. Razumete? Dakle, jedan sasvim novi posao ste dobili i to kvalitetno radimo, naravno uz kontrolu direktorata, bez povećanja broja zaposlenih, nego uz smanjenje. I vi idete, kritikujete tako nešto. Razumete? Dakle, trenutno da, postoji neki manji broj koji će se angažovati već od početka sledeće godine na pripremama za te letove koje očekujemo od letnje sezone. Dobro, da se vratimo na vašu ostavku. Najavili ste da ćete podneti ostavku, ako sam dobro sada razumao, vi niste definitivno odlučili šta će se s tim desiti. Postoji li mogućnost da vi budete smenjeni? Naravno, postoji mogućnost i to je odluka grada, naravno, ali je to odluka Skupštine grada. Vaš mandat je 4 godine. Jeste. Ako budete smenjeni pre isteka mandata, pretpostavljam da postoji neka prava ili nešto. Da li postoji mogućnost da možda vi ta svoje prava zatražite na sudu? Znate kako, postoje i razlozi opravdani za smenu. Ne mogu sad unapred da pričam o tome, jer ne znam da li će se desiti, možda će se desiti i nešto drugo. Ja sam rekao, ja se ne odričem svoga prava da dam ostavku. Jer zaista postoje problemi u funkcionisanju i odnosu sa osnivačem. Jer vidite, ako vama osnivač duguje za usluge koje vi vršite za grad, konkretno to je upravo kružna linija 34, dakle učešće u sistemu javnog gradskog prevoza. I ako vi sa tim dugom možete da pokrijete za ostatak zarada, da li je u redu da vas onda proziva da ste vi krivi za taj štrajk ili za ne znam nešto drugo? Program poslovanja, finansijski plan postoji, on je usvojen od strane Skupštine grada Niša. Da li znate da u tom programu poslovanja i finansijskom planu stoji upravo koncept koji smo mi predložili, a to je da se sa snižavanjem cena aerodromskih usluga dođe do konkurentnosti, da smo najpovoljniji u širem, dakle u regionu, a i mnogo šire, dakle možda i u celoj Evropi, što se tiče cena aerodromskih usluga. Ali je to zahtevalo da sa druge strane grad, da umesto da plaća aviokompanije direktno, nadoknađujući tu razliku, održava aerodrom u određenoj meri. Da li se taj plan sprovodi? On se sprovodi što se tiče naših obaveza, ali od strane grada ne. Dakle, to što je Skupština grada izglasala i što stoji u programu poslovanja, nama je samo 9 miliona od tih sredstava isplaćeno.
A šta kaže nadzorni odbor? Ja sam čuo neke izjave gde se kaže kako grad isplaćuje po 8-9 miliona mesečno. Ne. U celoj godini je 9 miliona ukupno isplaćeno tih, da kažem, bespovratnih sredstava. I to u godini kada nemamo redovne linije i spremamo se za jedan novi koncept oko koga smo se složili da je dobar za naš razvoj, a to je koncept niskotarifnih kompanija. Vi ne možete niskotarifne kompanije da obslužujete ako nemate obezbeđene osnovne uslove. Eto, to je suština. Nedavno smo dobili iz vlade Srbije potvrdu informacije da se pregovara konkretno sa Vizer kompanijom o uspostavljanju redovne linije iz Niša i to, ako ne grešim, od marta ili aprila naredne godine. Da li bi kadrovske promene ili uopšte ova sad prašina koja se podigla u vezi sa Niškim aerodromom mogla da ugrozi te planove? I šta se dešava sa idejom da se spoje aerodromi? Evo, odgovorit ću na ovo prvo. Dakle, ne mislim da bi to trebalo da ima uticaja, zaista, ali uopšte iniciranje svega toga dolazi od strane grada. Dakle, tu bi trebalo zaista razmisliti koji su pravi motivi svega toga, da li je to baš to poslovanje za koje tvrdim da apsolutno je ekonomično i eto, možemo o tome i više da pričamo, naravno, kada pogledamo i neke druge troškove i prihode. Mislim da ne bi trebalo, valjda smo toliko ozbiljni ljudi da ne izazovemo takve stvari. Jer suština onoga što, zašto sam se uvek zalagao i na čemu sam zahvalan i radnicima, da smo mi faktički nekom vrstom odricanja od tih zarada i dalje održali funkcionisanje. I dalje tvrdim da je to ključna stvar koju mi moramo da uradimo. Kolike su plate na aerodromu? Ajde da... Prosečne plate je oko 33.000 dinara. Kolike je plata direktora? 74, ajde neću. Vi toliko primate mesečno? Lično, da. Ne znam, da si iznenađeni, šta? Ne, nisam iznenađen, pitan sam vam... Mi smo smanjili plate. Nismo čekali mere da nam donosi vlada. Znači, još od kraja prošle godine, od kad su prestale redovne linije, mi smo smanjili naše zarade za 8%. Mislim da je to bilo lako da se sprovede. Ali kolektiv je kompaktan i prihvatio je to. Dakle, mi samo hoćemo razumevanje našeg osnivača. Pitali ste i drugo, nadovezo bi se zaista, pitanje aerodroma Srbije. Ja mogu i da vam dokumentujem, mi smo više puta predlagali jedan takav koncept. Zato što je to jedan koncept koji je inače prisutan u Evropi i u okruženju i daje rezultate. Zato što su aerodromi ovog tipa, kao što je aerodrom Niš, nisu u mogućnosti da se samo održivo razvijaju. To je ključni problem. Vi možete da eventualno poslujete tako da pokrijete one tekuće troškove. Ali gde je ulaganje u infrastrukturu? Gde je unapređenje svega toga? I upravo u tom cilju mi smo mnogo toga preduzeli. Dakle, ne možemo ni da prihvatimo razne optužbe da mi nismo ništa radili na tom planu. Naravno smo radili po planu kontaktiranja aviokompanija, prezentovanja naših mogućnosti, ali jednostavno kompanije traže profit. I one ga u ovom momentu ne vide sa našeg aerodroma. Druga stvar, što se tiče planova, uradili smo dva projekta koji su već prošle prva dva stepena u Ministarstvu financija u ovom delu za odnose sa Europskom unijom i korišćenje predpristupnih fondova. Dakle, dva projekta od četiri iz Niša. Dakle, zaista, kada govorimo o tome, uradili smo maksimum na tom planu. Dobro, ali što se tiče poslovanja aerodroma, stižu kritike najviše gradskog rukovodstva. Aerodrom, kao javno preduzeće, ima svoj nadzorni odbor, na čijem čelu se čak nalazi i bivši rektor Univerziteta u Nišu. Da, profesor Karoslav Bubanj. Tako je. Šta kaže nadzorni odbor? Da li su oni imali primedbe? Da, vi ćete direktno moći od nadzornog odbora da saznate, ali ono, dakle, što ja znam, jer sam prisutan na svim sednicama nadzornog odbora, da apsolutno imam podršku na tome što radimo i upravo zahvaljujući i nadzornom odboru smo, da kažem, se približili nekim očekivanim rezultatima od sledeće godine. Upravo ovo kad pričamo o dolasku niskotarifnih kompanija, upravo su odluke nadzornog odbora doprinose tome, usvajanje takvog cenovnika, prihvatanje koncepta i saradnja sa Republikom, odnosno Ministarstvom saobraćaja. Dakle, ono što ja mogu da kažem, da do sada nisam imao primedbe i kritike od strane nadzornog odbora, koji inače je zadužen za nadzor. Za kraj emisije samo da pitamo, eto ono što verovatno veoma interesuje građane, ako ovde, sledeće godine u ovo vreme, bude sedeo direktor aerodroma Niš, da li će biti u to vreme redovnih letova sa Niškog aerodroma?
Ja zaista ne mogu da zamislim da ne ih ne bude sledeće godine. Dakle, apsolutno sam siguran da će ih biti. Jer ipak to je još godinu dana, ako se do tada ništa ne uradi, zaista je teško očekivati nešto bolje. Hvala vam što ste bili gosti emisije 15 minuta. Razgovarali smo sa Draganom Bugarinovićem, direktorom javnog preduzeća Aerodrom Niš. Moje ime je Predrag Blagojević.